Hvala. Na terenu smo u bloku 45, je li tako? Da, na Novom Beogradu, prema tvrdnjama stanarke ovog bloka, nepoznati muškarac juče presretao i napadao žene i devojčice. Savete kako da se zaštiti i odbraniti od manijaka, čućemo od Biljane i njene sagovornice. Biljana, dobro jutro, ti želimo, gde si? Dobro jutro, nalazimo se u jednom aikido klubu ovde na Zvezdari. Upravo ćemo da čujemo od moje sagovornice savete kako da se zaštitimo od ljudi koji nas nenadano presretnu, napadnu na ulici, jer to je negde postala svakodnevica i u glavnom gradu, ali i u drugim gradovima. Kako se zaštititi, pitam trenera samoodbrane Anu Vračarević. Dobro jutro. Dobro jutro, drago mi je što sam mogla da vas ugostim u Svetskom centru realnog aikidoa. Svi koji su ikada čuli za Ljubu Vračarevića znaju i šta je realni aikido, znaju koje su njegove dobrobiti i šta nam sve pruža. Konkretno za ovo što ste me pitali, u današnje vreme zaista je postalo neophodno da znate neke borilačke veštine ili sportove, barem neke osnove da imate, zato što smo svedoci sve većeg broja i napada i nasilja i raznih drugih stvari koje počinju maltene već od vrtićkog perioda sa tim nekim, da kažem, tučama koje se ranije stvarno nisu dešavale u vreme kada smo mi možda odrastali. Tako da je jako bitno usmeriti, znači, od tog najranijeg perioda, od najmlađeg perioda, decu već usmeriti negde u neku salu da se bave borilačkim veštinama, jer na taj način razvijaju i samopouzdanje i znaju da se ponašaju na jedan drugačiji način i da ne razvijaju agresiju. To je jako bitno, da ne razvijaju agresiju, jer kako su stariji, to se sve više, naravno, onda ispoljava i u društvu posle i vidimo i sami šta se sve dešava. Tako da, trenirajući realni aikido, znači svakako dobijate jednu osnovu koja će vam biti od koristi i nadam se da nikada ne treba niko da je upotrebi, ali drugačije se osjećate. Imate drugačiju percepciju i prostora i ljudi oko sebe, dakle celokupne okoline, i znate da ukoliko se nešto desi da ćete umeti da odreagujete. Prosto na jedan drugačiji način reagujete, imate jedan refleks, neću razmišljati šta da uradim. Ako vidim da je neko krenuo na mene, znaću šta treba. Znaću na koji način, ili da izbegnem ili da presretnem napadača, da ga iskontrolišem. Tako da u tom smislu samo je bitan taj početni moment da vas ne parališe strah, što je normalno, naravno, ako se desi neki iznenadni napad. I uvek nas negde šokira takav pristup ljudi. Evo sad nismo u prilici da vidimo tačno trening, ali koliko treba vremena da se nauči ta prva reakcija? Kao i za sve, potrebno je dosta vežbanja, naravno. Potrebno je da budete redovni, ali svakako u svim klubovima u kojima se pojavite, u klubovima realnog aikido, dočekat će vas stručni treneri koji će na najbolji mogući način da vas obuče. Do vas je, naravno, koliko ćete uložiti vremena, a sve ostalo dobijate ovde od nas. Hvala vam najlepše, Ana, na ovim savjetima. Evo, kao što sam rekla, uvek su te situacije kada vas neko presretne neprijatne i šokiraju vas, prosto od tog šoka ne znate kako da postupite. Ali evo, moja sagovornica Ana je dala neke savete, pa ako se nađete u toj situaciji, da znate kako da reagujete. Deja Sarapa. Hvala ti, Biljana. Pozdrav sagovornici tebi.